Što si se upalio? Ti nisi mogao ni da spavaš. Pa ti bi mogao da vodiš ljubav sa ženom i da je poljubiš. Nekad za promen. To je lepo. Ne, pa niste. Vi se nikad ne jebete. Pa vi se nikad ne jebete. Pa nikad se ne jebete. Ni kući. Pa ni što? Nikad. 100%. Pa nisi ni ti u mojoj šupi bio. Pa nisi ti u mojoj šupi. Pa nisi u... Pa rekao si da nisi. Pa rekao si da nisi. Pa nemoj da laži, nemoj da izvrćeš. A nemoj da izvrćeš. Nemoj da izvrćeš. Nemoj da izvrćeš. Pa vi ste živeli bez vrata gdje sam ja dovodio majstore da sredite nešto. Koja? Ona koja niste imali. Pa gdje su vam ta vrata? Pa vi ste ugostili coku gdje niste imali vrata. Kako nismo imali, skidali pa lepo, ta vrata. Ne znam gdje su bila vrata. Pa nemoj da lažeš ni ti. E, doveo sam majstora da vam bude jeftinije 100-200 evra da vam i tu učerim par. Pa ne, pa vidiš koliko vam bilo tad kao dobro. Lakić vam bio loš. Pa naravno. I teo si da radiš u firmi gdje sam ja radio. Kod Ploće. Pa ne može onda da skrnaviš moj kamiončić. Mogu, zašto si pička? A nisam pička, brate, nego sam ja normalan. Zato ti se vraća, a tebi se vraća u životu sve loše, zato što si ti džukela. Ne, pa hvala Bogu, pa sam s krku imam sad živo i zdravo dete. Hvala Bogu. A ti ne viđaš svoje dva deteta. Pa ti ne viđaš svoje deteta. Zato što si lečeni alkoholičar. I, no dobro, ja ne viđam. Ali sam ih viđao. Ali sam ih viđao. I popravili su se odnosi. I te kako. Pa, ne do Bog da ja budem ti. Ne do Bog da ja budem kao ti. Ne do Bog da koštam. Ja bar mene žena naučila sve da pravim. Sve, hvala Bogu, apsolutno. U, vidi, pa što da me uči? A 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 tvoja flekava, nakaza, koja ustane pa stavi naočare. A što stavi naočare tvoja fleka kad ustane lepotica? Pošto ti zezaš moj. A što, kad ste lepotica? Što? Ko je mi, budalo, ja sam ušla. Pa kako god, vi, kogod, ona, bilo ko. Ja pričam o tvoje. Pa ja pričam o tvoje nakaze. Tvoja žena nakazna. Pa, ta, žena koja ustaje ima naočare, koja se šminka od kad ustane. Od kad ustane se šminka. Od kad se ustane, ona se šminka. Niti je zgodna, niti je lepa. Flekava, ima tikove, ovako, flekava, pa ne znam da će dođe u decembru mjesecu gola. A gdje, a šta je tamo pa, imala si, imao si priliku da vidiš na naslovnicama gdje je bila. Da. Niti isto. Šta će ti bolje, od fleka? A što si ustao? Pa bilo, vrlo dobro si ti prokomentarisao moju coku da je najlepša pre ulaska tamo. E, pusti me toga, molim te. Mali, što si se upalio od kad si ustao? Ako ti nije... Ne, nego ti tvoja jeca flekava, brate... Ništa ni ne kuva, ni ne sprema, ni ostale stvari, normalno. Kako mali, ja sam... Pa mali miši za mene, Kako pa zato što si miš, ne možeš da me poremetiš uopšte. Pa ne možeš, a što si ustao tako nervozan? Kako ustao nervozan? Ustao si svađalački raspoložen, praznici, ne znam što se nerviraš. A što se nerviraš, Iko? A Iko, što se, pa i ti nemaš porodicu, pa ništa. A šta će mi prijatelj na snimku? A šta će mi prijatelj? E, pa ti ne, ceo život, umrli su mama i tata, i jo, pa to zna, ptice na grani. Ptice na grani. Pa ti meni kažeš za drugare, mogu da budu i drugari tvoje porodice, kumovi i ostale stvari. A što, koji drugari, čovječe, moji se nikad nisu eksponirali bilo gde, degeneriku jedan, bre. A što bi morali moji drugari, sad pored moje porodice treba dolaze moji drugari. Pored moje coke, Lazara, treba dolaze ovdje, šta dolaze, autobus treba dođe ljudi. Prvo čuti, ljudi spavaju, kao prvo, ne moraš da budiš ljudi. Što budiš ljude, što si tako nevaspitan? Ma ja tebi mamu i tatu. I ja tebi ovu tvoju flekavu. Flekavu nakazu. Šta god su radili, bar je lepa kolutka. Ko anđeo. Svima. A za tvoju flekavu niko nije rekao da je lep. A moji svi prokomentarišite da je lepa kolutka. Svi. Nisam tražio da je komentarišu. A tvoja flekava nakaza, moja najljepša, svi je komentaristili pozitivno. Tvoju niko ne komentariše flekavu nakaza. I prošle godine, pa i tebi je bitno moja nego moja. Pa tebi, pa evo, sad krom, nemoj da koristiš fazone Dejana Dragojevića. I to ne znaš da... A ti imaš.
Ne do Bog da budem kao ti. Lečeni alkoholičar i da ne pričam šta još. Jesam. Apsolutno. Pa tako. Tako da sam ja ispravan sportista, normalan momak. Normalan momak, sportista. Koji ti jebe u bulju. Kako god. Kako god ti pričao. Neću mučeniče ni da te tužim, ne ti uzimam pare, ni kad sam trebao te tužim. Nisam ti ni uzimao pare ni tad, neću ni sad. Tebi će presesti sve pare, šta misliš drugima tebi se dešava, da znaš. Tako da meni to dovoljno. Meni je to dovoljno. Meni je to dovoljno, mali. Mali Iko, mali Iko, meni je sasvim dovoljno ono što imam. Meni je sasvim dovoljno to što imam. Apsolutno, sasvim dovoljno. Ma da imam i 200 evra, ma ja sam sasvim svoj čovjek. Ja sam svoj čovjek. Apsolutno. Apsolutno. Ma ti broj sve kroz financije, jebote, što si više? Sve je isto. Ma da i od 200, ma ide od 200, pa koga to boli? Pa koga boli dupe? Ja sam srećan sa malim stvarima, zadovoljavam se. Te kako? I te kako sam? Ja, bre, dosta, bre. Ja, dosta da si. Otrzane su ti fazoni, ma mislim. Dosta da si. Ja, dosta da si. Dosta da si. Moliš me, gde sam kupio treninga, čarape, kupiš iste ko ja, sve isto ko ja. Gde si kupi ovo, da li može ovo, da li može, pitao si me za čarape, pitao si me za trenerku, pitao si mi da ti sredim stan, pitao si me da ti prodam auto, što si prodao auto, trebao si meni, pa ti si, dečko, sve bi volao da imaš kao ja, ti bi volao sve da imaš kao ja, sve. A ti bi volao, a što se obraćaš Gačiću? Što se obraćaš Gačiću? Gačiću, ako te ja pitam, vidi, treba krećim stan, brate, ja znamo. Ja, ma, kao znamo se, nemoj, molim te se, znam. Treba onaj moj moler da te udari s onim molerskom, kako se to zove? Ne znam nikako, Valjak onaj. Valjko mi treba. Ne, taj je rekao da je bolje da te prebio nego da je došao kod tebe. Realno, pa realno. Pa zato što je budala kao i ja. Došao ajde da te malo odradi, pa mi poslije pričao, jeca samo u stanu, ovo ono, ko zna i šta je bilo tu, možda i... Ko zna i da li je moj drugi jebo, brate, jec, i to je po znakom pitanja. I to je po znakom pitanja. Da, pošto imaju i ključeve. Pošto imaju i ključeve. Pošto imaju i ključeve, a pa se zapitaj kako se završi i gde se završili te kuće. Bar kogod je jebe, brate, ne jebeš i ti. Ti ne jebeš. Pa ne možeš. Naravno, ne radite na naraštaj, zato što ste dva idiota. Zato, ne možeš da me poremetiš, pa ne možeš, druže, da me poremetiš, kad me nisi poremetio pre 7 godina, ne možeš ni sad. Zato što si bolestan tip, okreneš guzicu svoje ženi i spavaš. Tako je. Tako je. Ali, brate, imam šta, ti nemaš ništa. Ti samo možeš krv da izvadiš da vidimo šta se nalazi tu. Samo to. Drugo ne možeš ništa. Ma možda radi šta hoćeš, ne bi mi ni to čudilo. S obzirom da ne jebeš jecu, ne bi me čudilo da pređeš i na muškarca. I to me ne čudi. Pa to me ne čudi, nosati majmune. Tako da malo smiri se, šta si se upalio? Očigledno si sanjao nešto loše. Nemoj ti da mene žališ, molim te. Nek ti napravi jeca, nešto nek nauči. Za promenu. Ne do Boga. Ne do Bog, ne do Bog. Tiho, nemoj molim te da ješ hranu koju ti hoće. Nemoj molim te. Prostoje tri obroka ovde, napravi.